Već Amija. Već Amija. Pa ću da idem igri futbala. E, druže, danas me strašno boli stom. Okej, okay, ništa. Ćao, Minja, hoćeš napolje? Može, hajde. Ej, čao Minja. Ćao, Duša. Ovaj, mislio sam da danas idemo se malo provoziti sa biciklom, evo možeš? Ma ne mogu, moram da idem kod baka. Dobro. Ajde, čao. Ćao. Ej, gde si? Ćao. Ajmo na tenis. Ajde. Teško je naći prave prijatelje.